E tako vi znate vrlo dobro da mi na televiziji Santos Vredni smo u toku cele godine. Nekoliko naših projekata veoma su gledani od strane publike, odnosno od strane vas. Jedan od takvih jeste svakako emisija naša koja se bavi poljoprivredom, Agročast, čiji urednik i voditelj moja draga koleginica Ana Marinkov, koja je danas sa mnom u emisiji, koja će nam malo negde, ili tako, sumirati godinu koja je iza nas i najaviti šta je to što ćemo mi u specijalnom novogodišnjem Agročastu imati prilike da vidimo. Ana, dobrodošla pre svega u Vikendicu. Drago mi je da te vidim danas, ali vidjet ćemo se mi i 31. u Vikendici, obećala si, jel tako? Jeste, vidjet ćemo se. Hvala Dejana na pozivu. E sad ti ovako kada se okreneš i pogledaš tako preko ramena ovu godinu koja je na izmaku, što se negde poslovne strane tiče i konkretno tako emisije Agročas, jesi ti zadovoljna? Da li si uspela da zabeležiš sve ono što si želela, da gledalcima daš prave informacije u pravo vreme? Ja sad već znam sve odgovore na ta pitanja, ali pitam te ovako pred publikom da ti kažeš. Da, pa bila je zaista, zaista onako jako izazovna godina za mene u tom poslovnom smislu, zato što je poljoprivredna emisija stvarno onako nenadano meni došla. I ja sam se zaista trudila da mi damo gledaocima prave informacije, zato što je Agročas jako, mislim, trebalo je da bude gledana emisija i nadam se i da jeste, i vidim po pregledima na YouTube-u i vidim po komentarima mojih saradnika i naših gledalaca na terenu da smo zaista uspeli da odgovorimo na zadatak, ali to ne treba da spavamo na lovorikama, tako da ćemo se truditi da budemo sve bolji i bolji, a 2020. jeste još veći izazov i onako trudit ćemo se da budemo na korak dalje. Da, lepo si ovo rekla. Sad, s obzirom da mi jesmo zaista poljoprivredni kraj, da li ti je bilo teško da dođeš do sagovornika kojih si želala? Pa zapravo nije, zato što sam imala jako dobar tim i imala sam ljude, imam ih i dalje, koji mi pomažu, imam uvek ljude na koje mogu da računam. Stvarno nije. U početku mi je onako bilo dosta konfuzno i dosta teško. Zapravo bio je to jako, jako velik zadatak za mene. Iskreno plašila sam se kako ću sve to da izvedem. Ali eto, na kraju zadovoljna sam. Mada uvek može bolje. Ja jesam samokritična osoba i gledam da uvek... Sad ću reći gledalcima koliko sam samokritična. Znam kad Ana dođe ujutru, jel tako, u redakciju i kaže, ja nisam spavala, razmišljala sam, eto, ne znam, baš u poljoprivredi, jel tako, koga da znam šta da radim sada, da li će ovo biti ovako, da li kiša pada, ne pada, to kod tebe igra veoma važnu ulogu. Jako veliku ulogu, da. Koliko ima tema kad pada kiša, toliko i nema, ne možemo da uđemo u plastenik. Evo recimo, jutro sam bila na njivi, čizme su mi toliko blatnjave da sam morala da se vratim kući da promenim obuću. Lepo se transformišeš, mogu ti reći, da. Pa, od njive do trpeza, kako kažem. Da, trudim se stvarno, eto, da odgovorim svim izazovima posla, budem i umorna i neispavana i budem i nervozna i posađamo se mi ovde, bez obzira na to što sve ispadne uvek kao treba. Kao i u svakoj porodici, jeste? Da, ali ispadne to uvek kako treba, stvarno. Da. Kod tvojih poljoprivrednika, da li vlada neko ako novogodišnje raspoloženje ovih dana? Jel kako oni da ne sada odmaraju? Oni sada odmaraju, da. Čekaju uvek tu zimu da malo odmore. Ima naravno poljoprivrednika koji nikada ne odmaraju i to je ono što sam ja naučila od njih. Da, ja sam zapravo bila jako skeptična, ja sam rekla da ja ne znam ništa o poljoprivredi i da to mene ne zanima, međutim ja sam upoznala toliko divnih i dobrih ljudi i naučila sam od njih koliko treba da budeš posvećen i požrtvovan. Zaista oni rade danonoćno, pogotovo povrtari, oni stvarno su u tim svojim plastenicima i na njivi, ne znam koliko god im vreme dozvoli, i onda kažem sebi, ako mogu oni, pa šta je onda? Može svako, je li tako? Ukoliko je posvećen poslu koji radi. E sad, ono što je zanimljivo, eto, nedavno ti si snimila svoju prvu novogodišnju emisiju, novogodišnji Agročas, koji će... Tek tad nisam spavala, ali ovo je šminka i naša Zorica je uspela to sve da sakriti. Jeste, pozdrav za Zoricu koja nas obe, je li tako, da, ulepšava. Ono što sam htjela reći, jeste, snimili smo, je li tako, novogodišnji Agročas u restoranu Domaćina, eto, pozdrav i za naše domaćine u Domaćinu. Bilo je zaista prekrasno i onako veoma svečano. Gosti također, svi su se odazvali pozivu. Kako ti je onako neke emocije
nosiš sa tog snimanja? Ja nosim divne emocije zato što smo eto, skoro svi bili tamo i baš smo uživali. Bila sam malo nervozna kako će to sve da ispadne jer je prva novogodišnja emisija. Ali bilo mi je jako drago što su tu bili moji saradnici, moji divni saradnici koji su uvijek bili tu za mene tokom cijele godine i koju uvijek mogu da pozovem telefonom i da se dogovorimo oko izjava, terena, gostovanja. Tako da sam zadovoljna kako je to sve ispalo i eto, 31. u 14.30 naši gledaoci će moći da vide šta smo mi to pripremili. Bilo je dobre muzike, dobre hrane. Nisu bili samo tu tako važni gosti iz svoje oblasti, već i muzika koja je zaista divna svirala. Da, inače ti tamburaši sviraju u domaćinu gdje smo i snimali, tako da je to bio onako još jedan doprinos dobroj atmosferi. E sad kad smo kod muzike, jel da? Koja je to negde pesma koju ti voliš da naručiš? Kada se nađeš negdje onako u pušteći atmosferi. Postoji, ali voliš tamburaše? Volim jako tamburaše i mi porodično kod kuće slušamo tamburaše, a moja omiljena pesma tog žanra jeste ona pesma iz serije Vratit će se rode, koju su mi svirali tamburaši na početku. Ja, pa ti si jedna srećna žena. Da. Da? Da, Ana, što je to što bi ti ovako sebi gledocima poželala za narednu godinu? Gledocima i ove emisije i tvoje emisije. Naravno. Ajde da kažemo da se ta želja za zdravlje podrazumeva. Pa eto, osim toga, želela bih da budemo svi još uspešniji u poslu, da budemo srećni. Da budemo mirni malo više, da se ne budimo noći, da ne mislimo kako ćemo da kreiramo emisiju, da budemo još mnogo, mnogo bolji. Hvala ti, ja se pridružujem ovim tvojim zaista divnim željama. Podsjećamo dakle još jednom sve gledalce televizije Santos, dakle 31. u 14.30. Prvo krećemo sa novogodišnjim agročasom, potom kreće maratonska novogodišnja vikendica. Imamo tu jednu kratku pauzu uz novogodišnje vesti gdje ćemo tako negdje sumirati celu godinu iza nas. Potom jedan novogodišnji intervju sa gradonačelnikom grada Zrenjanina Čedomirom Janjićem. Potom ja mislim da se opet vraćamo na vikendicu i tako da smo vam pripremili zaista jedan šarenolik i bogat i zabavan program i za 31. Ana, hvala tebi puno još jednom. Hvala puno tebi. Uspeha ti želim, jeste i sa emisijom i vidimo se, kao što sam rekla, i 31. u vikendici. Da.